Znači, mi možemo da uvedemo šta god hoćemo. Ako je interes građana mali ili nikakav, džabe sve institucije koje postoje. A kod nas je još uvijek interes građana skoro pa nikakav. Rekao sam vam i kada smo govorili o ulici upravo o tome, da kada se recimo usvaja budžet ili planovi koji imaju obavezu javne rasprave, javnog predstavljanja, vi nemate građane znači, na tom na toj javnoj raspravi. Nemate. Znači, tamo imamo samo predstavnike obrađivača planova, tamo imamo predstavnike lokalne samouprave i nemate predstavnike građana. Pa se kaže, evo bi si sami napravili. Nemate predstavnike građana. Budžet, što je još gore, budžet. Znači, pa neku godinu je bilo dvoje, troje meštana opštine za koje smo znali uvijek da će doći. U zadnje vreme ih nema, znači, nema ni jednog. Nema ni jednog. I kada se to dešava, vi imate situaciju znači da ljudi ili nisu upoznati, ili ne žele da učestvuju, ili misle da je džabe znači da učestvuju. Između ta tri, Dobro, ali treba se pozabaviti tri detaljima. Ubediti ljude da se njihova reč prihvatiti ukoliko je... Ja vas razumem, ali za to bi trebalo postoji bukvalno posebna služba u lokalnoj samoupravi koja bi se bavila na neki način upućivanjem ljudi u sva njihova prava, u sve njihove. To smo pričali, bili su projekti, nevladine organizacije, znači pokušavalo znači, da se dođe znači, do nekakvog građanskog aktivizma, ali nažalost znači, građanski aktivizmi se sprovode, znači, se u stvari definišu kao protesti. Znači vi danas kad govorite o građanskom aktivizmu, kad kažete građanski aktivizam, mislite na protest. Mislite na nešto, znači da se ljudi okupljaju protiv nečega, protiv, ne znam, i uglavnom su, znači, to je ekološki aktivist ili šta god već. To je građanski aktivizam danas. Nije građanski aktivizam, znači da se okupila grupa ljudi, znači, koja ima ideju da nešto treba, znači, za njihovo mesto, selo, naselje, ulicu, da se radi, ima ideju, dođu, predstavljaju, budu prisutni, postoje institut. Ne mora ništa rade. Postoje, da kažem, taj institut, znači, javne rasprave, postoji znači institut pre nego što se uopšte znači izradi budžet, znači da se prikupljaju ideje, nema ih. Postoji mesna zajednica Dimitrov. Nema. Nema ideje. Nema, znači mesna zajednica Dimitrov. Mesne zajednice seoske idu sa svojim planovima i to stoji. Zbog toga što su njihovi planovi uglavnom kanalizacija, vodovod, put. Znači to su im planovi. Nema drugih planova. Razvojni planovi naravno ne postoje. Ali kada su gradske zajednice koje imaju kanalizaciju, vodovod, put, znači, tu više nemate nekakav aktivizam. Nemate nikoga znači, da se javi da ima ideju. Pa posebno to što sad vi kažete, a što sam i ja više puta pričao, a posebno pa želja da učešće svoje doprinos. Ne govorim u novcu. Ne govorim u novcu. Sredite svoju ulicu. Ne bacajte smeće tamo gde piše da je zabranjeno bacanje smeća. Kada očistimo divlje deponije, nemojte ponovo da ih pravite da budu deponije. Dajte predlog. Kažete, slušajte, mi ovde hoćemo kontejner, mi ovde hoćemo, ne znamo, kažite nešto, učestvujte. A ne, zabranjeno ovde bacanje smeća i onda se smeće baca po njivama. Vidite, ja sam vas sad razumio, vi ovim faktičkim šaljete poruku ljudima. Apsolutno. Javite se, evo neka se sad javi, neka vam predlažu. Mi imamo prijeme građana, imamo prijem građana. Prijem građana je kod nas u prvoj sredi i poslednjoj sredi, znači u mesecu. Znači prva sreda je poslednja sreda u mesecu je prijem građana. I u početku je bilo znači, nekog većeg broja građana koji se javljaju znači, na ovaj prijeme. U zadnje vreme ih ima četvoro ili petoro, ali uvek i samo isto posao. Znači, dolazimo u situaciju, ja sam u jednom trenutku izbacio ovaj prijem građana, upravo zbog toga što nismo čuli ni jednu ideju, ni jedan problem koji opština može da reši. Uglavnom su, ako su problemi, onda su to imovinsko-pravne prirode, reči oko međe između komšija. Sude se, sve su lični problemi, sude se, raspravljaju se, okej. Ovamo su znači poslovi i onda kažu ne, najveći poslodavac je stranka ili najveći poslodavac je lokalna samouprava. Slažem se, ali nažalost znači oni predođu kod nas nego što će otići u nacionalnu službu zapošljavanja. S druge strane, imam primjedbu i za nacionalnu službu zapošljavanja, mada u poslednje vreme su aktivirani. Od ranije nacionalne službe zapošljavanja nisu ni funkcionisali. Razumem da ljudi su stvorili jedan loš utisak o tim službama, ne osjećaju znači da ta služba može njima da pomogne. Sada, kažem, su se malo aktivirali, pa nas zovu, znači, kad imaju nešto, pitaju da li, ranije to niko, znači, iz nacionalne službe zapošljavanja nije postavljao. Tako da smo se pretvorili, znači, u nekakav biro ovde. I to je bukvalno gubljenje vremena.
Znači, kad neko dođe koji je radno sposoban ili nesposoban, mi nemamo, znači, bukvalno probleme građana koje možemo da rešimo. Svodi se, znači, na to. Ja sam uhvatio za ovo participativno. Vam stigne neki predlog? Vrlo, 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 vrlo retko da stigne predlog, konkretno, znači, za neko ozbiljnije razmatranje. Vrlo retko. Ovi predlozi koji će stići iz mesnih zajednica, znam ih unapred, jer sam vam rekao koji su problemi. Kanalizacija, voda, put, i znamo gde smo rešili, gde nismo, i znamo, znači, gde je ostalo da se završi. A što se tiče grada, evo, ja već koliko godina ovde nisam dobio ni jedan predlog od mesne zajednice Dimitrovce da se nešto reči ili uredi. Ako ih jurimo, onda oni mogu, znači, da se angažuju, ali ponovo to bi značilo samo se angažuju ljudi iz saveta mesne zajednice. Znači, nema nekakvog... Nema participacije. Kad kažete participativno, nema participacije građanstva u svemu tome. Samo su strukture na vlasti. Kad je zađem na pravničnu anketu... Pitajte ih da li znaju gde je kancelarija mesne zajednice. Da li treba da odu u kancelariju mesne zajednice, znači Dimitrovde, da daju neki svoj predlog? I da li znaju šta je participativno? Ne znaju. Ne znaju. Ali pitajte ih u stvari, znači, da li znaju institucije u lokalnoj samoupravi kako funkcionišu i koja institucija koji problem rešava? Ili je za njih jedina institucija predsednik opštine i on rešava sve probleme?